prava i kružna linija. U ravni, u zemlji položaj prave i kružnice može imati tri mogućnosti. Prava i kružnice imaju dve zajedničke tačke, tada prava seče kružnicu i rastojanje prave od centra kružnice je manje od poluprečnika kružnice. Pod B, prava i kružnica nemaju zajedničkih tačaka, tada je prava na većem rastojanju od centra kružnice nego od poluprečnika. Dužina rastojanja prave do centra kružnice je veća od poluprečnika. I pod C, prava i kružna linija imaju jednu zajedničku tačku, tada je prava na rastojanju malo r od centra kružnice, odnosno rastojanje prave od centra kružnice jednako je poluprečniku te kružnice. Kada ispitujemo odnos prave i kružne linije u ravni, mi rešavamo sistem u zagradi x minus p pa na kvadrat plus y minus q pa na kvadrat jednako r na kvadrat, to je jednačina kružnice, i y je jednako kx plus n, jednačina prave. I kada rešimo taj sistem, ako dobijemo dva rešenja, tada se prava i kružnica seku i rešenja su apsise presečnih tačaka. A ako dobijemo jedno rešenje sistema, onda je prava tangenta kružnice. Ako nema rešenja, onda nemaju zajedničkih tačaka. Sistem se rešava tako što metodom zamene, umjesto y se zamene kx plus n u prvu jednačinu kružnice i onda dobijemo tu neku jednačinu koja nakon sređivanja postoje 1 plus k na kvadrat puta x na kvadrat i tako dalje. I odavde vidimo da je a 1 plus k na kvadrat, zatim imamo b je 2kn minus kq minus p pa puta x i q je i slobodni član c je sve ovo ostalo. Ispitujući diskriminantu ove jednačine, znamo da ako je diskriminanta kvadratne jednačine veća od nule, onda imamo dva realna rešenja te kvadratne jednačine. Ako je diskriminanta jednaka nuli, onda imamo samo jedno realno rešenje. Ako je diskriminanta manja od nule, onda nema realnih rešenja. I sada imamo tri slučaja. Ako je diskriminanta veća od nule, to jest r na kvadrat 1 plus k na kvadrat minus u zagradi kp minus q plus n pa na kvadrat, ako je veća od nule, jednačina ima dva različita realna rešenja. U slučaju da je manje od nule, sistem nema rešenja, to jest prava i kružnica nemaju zajedničkih tačaka, i ako je r na kvadrat puta u zagradi 1 plus k na kvadrat minus u drugoj zagradi kp plus minus q plus n pa sve na kvadrat jednako nuli, onda jednačine imaju jedno rešenje. I ovo se zove uslov dodira prave i kružnice. Kada ispitujete da li je prava tangente kružnice, odredite kn pqr, ubacite u ovaj uslov i ako dobijete da je jednako nuli, onda je prava tangenta kružnice. U slučaju kada imamo centralnu kružnicu, centralna kružnica je ona koja ima centar u koordinatnom početku, znači p je 0, q je 0, onda kada se to p i q ubaci u prethodnu jednačinu, dobijemo diskriminantu r na kvadrat 1 plus k na kvadrat minus n na kvadrat jednako nuli. Onda je ovaj drugi uslov. Znači, konačan rezultat vam samo treba uslovi kada je prava samo te dve formule u slučaju centralne kružnice i obične. Prvi zadatak, odrediti broj k tako da y je jednako kx plus 10 bude tangenta kružne linije x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 20. Znači, imamo pravu, y je jednako kx plus n, k je nepoznato, a n je 10. A imamo kružnicu x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 20. Vidimo da je ovo centralna kružnica, zato što nemamo mešaviti član nešto puta x. Imamo samo x na kvadrat i y na kvadrat. I r na kvadrat je 20. Znači, treba nam uslov, pošto je prava tangenta kružnice, uslov r na kvadrat 1 plus k na kvadrat minus n na kvadrat. To je uslov dodira prave i kružnice.
k je plus ili minus 2, odnosno imamo da je prva prava ima jednačinu y jednako kx plus n, 2x plus 10, a druga y jednako minus 2x plus 10. Drugi zadatak. Odrediti broj a tako da prava 3x minus 4y plus a, znači prava 3x plus 4y plus a jednako nuli, bude tangenta kružnice. Kružnica ima jednačinu x na kvadrat plus y na kvadrat minus 10y jednako je nuli. Ovo sad nije centralna kružnica. Moramo transformisati pravu tako da vidimo šta je k, a šta je n. Odavde vidimo da je 4y jednako, pogrešno sam prepisala, ovdje treba minus, 4y jednako 3x plus a. Kada se podeli sa 4, y je jednako 3 četvrtine x plus a četvrtina. I odavde vidimo da je k 3 četvrtine, a n je a četvrtina. Isto tako transformišemo kružnicu. Pošto nemamo, imamo samo x na kvadratu, znači x minus 0 pa na kvadrat i odmah vidimo da je p 0. A kod q moramo najpre ovako. 10y to je zapravo 2 puta y puta 5 i treba nam još plus 5 na kvadrat da bi mogli ova 3 napisati u zagradi x minus y pa na kvadrat. Ja sam znači dodala 5 na kvadrat pa istovremeno oduzimam da ne bi mijenjala vrednost datog izraza i to je jednako nuli. Sada imamo x minus 0 pa na kvadrat plus y minus 5 pa na kvadrat jednako je 5 na kvadrat. Odavde se jasno vidi p je 0, q je 5, a r je isto 5, zato što s desne strane imamo r na kvadrat. I trebamo odrediti a tako da prava bude tangenta. Treba nam uslov da je prava tangenta kružnice, a kada prava nije, kružnica nije centralna, uslov glasi r na kvadrat 1 plus k na kvadrat minus u zagradi kp minus q plus n, zatvorena zagrada na kvadrat, jednako je nuli. Kada sve to uvrstimo, 25. 1 plus 3 četvrtine na kvadrat minus k puta p, 3 četvrtine puta 0, minus q minus 5 plus n, a n je a kroz 4, pa na kvadrat jednako je nuli. 25, dalje sređujemo, dole je 16, minus, ovdje imamo a četvrtina minus 5, pošto je ovo nula. To znači, za sad ću napisati samo u zagradi, a četvrtina minus 5, pa na kvadrat jednako je nuli. I dobili smo da im a četvrtina minus 5 pa na kvadrat jednako je 25, ovo je 25 puta 25, znači 25 na kvadrat kroz, odmah ću napisati 4 na kvadrat da se jasno vidi čemu je izraz sa leve strane jednak. Dobili smo a četvrtina minus 5 da je jednako plus ili minus korem od desne strane, znači 25 četvrtina ili a četvrtina minus 5 je jednako minus 25 četvrtina. Pomnožimo sa 4. A minus 20 je 25, to jest a je 45. A minus 20 je minus 25, to jest a je minus 5.